Ćao ekipa i dobrodošli svi u naš Danas smo... Danas se igramo u snegu i pravimo sneška. Malo pada kiša, ali neće da nas ometa. Važi? Da. Idemo. Ajde, kaži tata, kreći. Pravimo sneška. Dođi, Čiđo. Hoćemo da pravimo najvećeg sneška kog možemo. Ajde, ovako obično. Ajoj, pa ja sam zaboravila kako se pravi Sneško Belić. Pogrešno sam krenula. Pa nisam ga pravila odavno. Kako treba da se pravi, Ema? Pa napraviš kuglu jednu, bilo koje veličine, i onda samo kotrljaš u sneg. Ovako? Sneg, i onda da poraste. Jel radim dobro? Aha. Ali nešto neće, šta treba da uradim? Treba malo da pretisneš. Pa hajde da probam. Poslušat ću te, vrti, vrti. Opa. Mogu ja da okrećem? Čekaj. Ekipa, ovo će biti najveći sneško. Čekaj da ga prenesem. Eto i sad nam treba glava. Ne, treba lako. Treba. Ne, ali tako dole da se traži. Možemo da napravimo porodicu Sneška Belića. Mama, kad će ta glava da bude već jedan gotova? Evo, završavam je, još samo malo. Šta misliš da napravimo porodicu Sneška? Može, idemo. Stiže jedna velika kugla. Mama, to sam ja napravila, sećaš se, i dala sam i tebi. Dobro. Da mi pomogneš. To će biti tata Sneško. Da. Ajde sad da napravimo. Da. Sneško, dete Sneško i sad napravimo tatu Sneško. Najvećeg Sneška. Može. Idemo u potrazi za kuglama za Sneška. Idemo, čekajmo. I stižu kugle za tatu Sneška. Čekaj, prvo idem ja. Ovo će biti definitivno najveći Sneško. Tako, Ema? Da. Znači imamo mamu Sneška, pa ide dete Sneško i evo ga tata Sneško, kako je ovo teško. Pa vidiš koliko sam ja kuglu napravila. Evo Đina donosi njenu, bravo, Ema pomozi joj. Raspala se glava. Dobro, evo sredit ćemo je malo i neće da se primeti. Tata je bacio kapu za bebu Sneška. Možemo da stavimo mami. Tata nam je spremio kamenčić, idite uzmite. Daj, hajde da im namestimo oči, nos. Ne, nos ćemo od šargarepe, nego dugmiće, usta, sve to treba da stavimo kamenčiće. Ja ću oči i usta. Odah da nađem travu. Ovo će da im bude prava kosa. Mami ćemo da stavimo dugačku kosu, tako od ove suve žbunaste trave i bit će kao neke loknice.
sunce. Mislim da će biti lepo. Samo da ne izgleda kao strašeno. Mama, stavi još kose. Važi, Đina, evo. Sve ćemo da popunimo. Kako te se tesa? Pa ne može Sneško da se češlja, bre, Đina. Dobili smo mamu Cerko i babu Crnetku i tatu Crnetku. Pao je beli sneg dok sam gledao u breg. Mnogo sam se namučio. Kugla mi je bila teška. Mnogo sam se namučio dok sam napravio belog Sneška. A taj Sneško? Mnogo voli da se smeška. I evo, pronašli smo lonac za Sneškov šešir. Napokon. Mislim da je gotovo. Tata, približi tu kameru. Drugari, ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte ga, subscribeujte se na naš YouTube kanal, kliknite zvonce za notifikacije, I šerite ovaj video. a mi se družimo u nekom od sljedećih videa. Ćao svi!